sami. Bitno je da smo pobedili, da smo pisali bodove, to ste sad iza nas, sada vikend idemo u Pirot. Ako ja mislim, ako damo maksimum kao što smo dali do sad, svi do jednog, da ćemo pisati bodove i vratiti se poraženi kući. Odlika Inđije u posljednje vreme je da golove postiže uglavnom posle prekida i vi ste nedavno bili strelac posle takve situacije. A da li će to biti neka, da kažem, takva prednost zeleno-belih i na meču Pirotu? Pa dobro, tako se namestilo. To je deo cele ekipe, tako svaku utakmicu može da se desi da... Ali ja mislim da je vreme, nego da će da Špic proradi Lemajić, da će da, pošto je to njegov odlika, da daje golove. Tako da vidjet ćemo kako bude. Bitno da mi upisujemo, dajemo golove, to je da cele ekipe i mislim da je to sasvim... Okay. Tvoja igra, standardna si od starta ovoga proleća, kako ti vidiš tvoju igru do sada, koliko si ti zadovoljan? Pa dobro, nisam baš bio standardan, prvo dva kola sam sedao na klupi, ali dobio sam priliku protiv Zemuna. Ja mislim da sam odradio svoj posao kako je šef tražio od mene i eto, sad sam se namestio, sad imam standardno, ali da ću svoj maksimum do kraja, pa u cilju što više bodova da upišemo. Malo pre smo se dotakli te utakmice u Pirotu sa ovim pitanjem oko golova, međutim u globalu, kakvu igru očekuješ i kakav rezultat u Pirotu? Pa ja mislim da će biti to jedna, pre svega, odlična utakmica. Pirot je dobra ekipa, što i tabela pokazuje. Tamo je lep, dobar teren, igra se fin futbal i idemo idemo na pobedu svakako, ali nadam se da će da bude tako, da ćemo se vratiti.